Vreme za našu temu dana. Srbija je ponovo vlasnik 100% akcija aviokompanije Air Srbija. Ministar Siniša Mali objasnio da je zaključen sporazum da Republika Srbija preuzme preostalih 16,42% akcija aviokompanije Air Srbija od Etihad Airways, za čime je kompanija u potpunosti prešla u vlasništvo države. Zašto je Etihad odlučio da ode, kako se navodi, zbog njihovih poslovnih odluka? Pitamo ekonomistu profesora Miodraga Zeca. Dobar dan i hvala vam mnogo što ste ovde. Evo, možda jedno najlogičnije pitanje, kakva je sudbina nacionalnog avioprevoznika sad u ovim okolnostima? Pa, postoji stotine pitanja i čitav dan može čovjek da priča o projektima koji su najavljeni pa koji nisu uspeli, neki s razlogom, neki i bez razloga. Ali ja bih vas ispravio, nije Srbija preuzela. Ništa se ne može preuzeti. Srbija je platila. Platila, ali ne znamo koliko je platila. Ne, znači prvi problem je što ti ne znaš koliko je ta cijela operacija koštala. I što si ti ušao u jedan projekat za koga si tvrdio da će doneti to, to, to. Čak si i logo napravio koji je arapski u stvari. Sad će morati novi logo. Nelogično je da ono ostane na rep aviona. I da bi se završilo kao što se završilo. Teško je proceniti zašto je Etihad otišao, ja to ne mogu. Prosto tu fali 1001 pokazatelj da bi se uopšte pričalo o ovom projektu. Naši veliki projekti, pogotovo u ovom tranzicionom periodu su obavijeni misterijom, velom tajni. I ti možeš samo da nagađaš, a ja i neću da nagađam, jer prosto ono što bi javnost trebala da traži i da se ispostavi, ne misli samo za Etihad, nego uopšte da se ispostavi jasan račun u budžetu, koliko je to sve koštalo i zašto je. Uvek nešto možda propade. Da, taj ugovor je bio tajan. Pa sve je tajno. Tajni su ugovor. Da li bi sad vlada mogla da objavi taj ugovor? Pa što je sad tajno kad je brak propao? Upravo to, da. Ja razumem dok je ljubav trajala, pa da su partneri nisu hteli da saopštavaju, ali zašto? Pa tajan je ugovor još uvijek sa zastavom. Mislim, to je glavni problem, je taj kontrolni tela koja treba da pristupi informacijama od javnog značaja. To je problem vrednosti društva, to je problem skupštine, to je problem opozicije. To je problem da li imaš prosvećenu, transparentnu trošenje državnog novca ili nemaš. To je najvažnije pitanje. Ovo je sada konkretno jedna stvar koja se desi. Drugo pitanje koje se nije nikad postavljalo, a mislim, moglo se postaviti da se nekad ozbiljnije razmišlja o konceptu restruktiranja, o konceptu privrednog razvoja, o tome šta Srbija može da uradi, ne može da uradi, ali mi smo uradili nešto što je po mom sudu, sad lično, potpuno pogrešno. Mi smo dali nešto što smo mogli, čime smo mogli upravljati i ostvarivati veliku korist i benefite za stanovništvo, to su aerodrome. Svako ko je imalo, bar rezonuje kao ja, on kaže, neću ja da zadržavam subvencionisanje autobuskih preduzeća. Ja držim stanicu. Ko hoće da prevozi putnike, mora doći kod mene. Ja mogu da utičem da moja stanica bude atraktivna kroz tarife, kroz troškove, kroz održavanje, kroz 1000 stvari. I ja to znam da radim, a omogućuju preko te svoje stanice zemaljske koje zove aerodrom međunarodnu konkurenciju avioprevoznika nudeći im usluge i pozicionirati šta ja u stvari hoću da uradim. Ne, ja sam ušao u konkurenciju gdje nisam imao šanse da to dobijem, jer je Alitalija u problemu. Swissair je bankrotirao. To je biznis koji kontroliše 4-5 kompanija koje opstaju. To je British, to je Lufthansa, to su United Airlines, to je to. I to su ovi Arapi koji, najmanji od Arapa smo mi uzeli za partnera. Nismo uzeli onaj, kako se zove, Emirati i tako dalje. Ja nisam stručan za to i neću, ali tu se ne može izdržati konkurencija. Ali mogu da imaš aerodrome i da pozicioniraš da bude. A da li je to moglo da se uradi bez Etihada? Nama je tako predstavljeno da je Etihad... Što nije moglo? Aerodrom je jedna stvar. Mi sa Etihadom smo naš aerodrom učinili nekonkurentni za druge kompanije. I zato mi plaćamo visoke tarife, recimo, zato je karta do Tivta, gde mi živimo u nekom istom kulturnom prostoru, sada se braća Crnogorci ne naljuti, to je jedan prostor. I karta do Tivta je 200 evra, do Porta je 70 evra. Pa onda Etihad ne da low cost kompanijama da priđu u Beogradu, već tera u Niš, tera u Temišvar. Razumete? Mi smo s time izgubili, ali to je sad jedno dosta stručno pitanje da ti sad ideš step by step da kažeš to je to, to je to. Ti kad imaš stanicu,
ti možeš da profilišeš kakav vrstu saobraćaja ćeš da imaš na korist svoga stanovništva koje putuje. A ne da imaš stanicu koju udariš tarife da ovi, kao što rade, pa ljudi istovaraju, izvinjavam se, ljudi istovaraju i kupe putnike usput. Vi kad idete autobusom u mala mjesta u Srbiji, privatnici su udarili velike tarife, onda ovaj koji vozi drugi prevoznik neće to da plaća i on istovari putnike na ulici. I na ulici i primi. E sad s avionom ne može baš izbacivati od ozgo. Ovo je spadobrano. Prema tome, ja što kažu da me iko išta pitao, a nije, meni bi bilo logičnije da država zadrži aerodrome i da izgradi tu infrastrukturu, a da omogući jednu dosta pristojnu konkurenciju na svom aerodromu, jer ona kontroliše to, a šta je naše tržište? Pa naše tržište je broj ljudi koji putuje. To mi možemo da prodamo avioprevoznicima. Koliko naši ljudi ukrca se sad u avionu, Beogradu, šta ja zamišljam. A da li sad možemo da očekujemo recimo boljitak za niški aerodrom? Sjetimo se da je on odlično poslovao i da je to poslovanje prekinuto upravo zbog ovog saradnje sa Etihadom. Pa meni se isto čini, ja kažem opet, nisam ja to pratio, ja nisam toliko ni radoznao, ja verujem naše rukovodstvo, dobro, najbolje mislilo. Ali, mislim, ali vidite vaše pitanje. To pokazuje da se ne misli o celini, ja se s vama izvinjavam. Vi sad kažete da li će ova nesreća koja je zadesla nas sviju kroz Air Srbiju koristiti Nišu. Pa ti imaš jednu količinu stanovništva i jedan potencijal. I to se mota. To ko kad bi ja pitao da li bi ako vam jedno dete što kažu ima zauške pa ne jede, da će drugom biti bolje. Razumijete, prosto je to, mi tako logiciramo, mi se otimamo međusobno. Razumijete, mi se otimamo... Stručnjaci. Ja vam kažem, vi imate jedinstven prostor jedne države. Dobro, je li sam dobro što Srbija ponovo ima svoju nacionalnu kompaniju? Imati korist ako Niš privuče putnike iz Bukurešta, iz Sofije, iz Skoplja, uvučeš i u sistem ovde, pa uzmeš i... A ako Niš povuče putnike iz Kraljeva, iz Beograda, to je u okviru istog budžeta, to je u okviru istog domaćinstva. Mi, nažalost, u celoj logici ovo, mi se otimamo međusobno kod opadajućeg društvenog proizvoda. To mi radimo. Mi nemamo taj gen da idemo napolje, da dođe on iz Zagreba odavde, pa da leti za Ameriku. To je onda dobitak za Beograd. Ili iz Skoplja u Niš, ili šta ja znam. Ali mi logiciramo na potpuno, po mom sudu, ja se izvinjam vama, na pogrešan način. I zato smo mi tu gde jesmo u Evropi, što mi raspodeljujemo se međusobno. Ja sam se šalio na sudu, nema veće radosti kad ti umre tetka pa te ostavi stan. I ti misliš da si ti dobro to uradio. I tako ljudi logiciraju. Prosto to je jedan mali prostor. Ja govorim koncepcijski. Da li je treba imati aerodrome i tu možeš da opstaneš, to je tvoja zemlja i tako dalje, i da tu podešaš konkurenciju ovi avioprevoznika. Dobro, je li onda ovo sad dobra vešt što Srbija ponovo ima svog avioprevoznik nacionalnog vojska? Pa kako će dobra vešt biti, mi to ne možemo održati. Pa to je sedmi put kako ja to od bivše Jugoslavije, on je uvijek subvencionisala stvar. Ja sam na početku rekao, kad jedna Al Italija, kad jedna Swissair, kad ogromne kompanije, vi imate malo jedno razdrobljeno tržište, nisimo staru Jugoslaviju, koja je imala problem subvencionisanja i međunarodne konkurencije sa velikim igračima, gde su svi morali da dođu u Beograd da bi išli u London. Pa imala je unutrašnji saobraćaj koji je dosta držao rentabilnost. Ja to mora doći iz Ljubljane po visokoj tarifi da bi odavde. Pa je onda prvi je prošao Zagreb da ima Beograd, Zagreb, London, pa onda Ljubljana, pa onda svi, sad svi imaju kompanije. Imaju 2-3 godine dok je subvencija pa propadne. Pa se formira nova pa opet propadne. I od Makedonaca. Mi imamo patološku potrebu da suverenitet i dignitet naroda tretiramo kroz neke simbole. A jedan od simbola je opsesije na ovom prostoru da imaš aviokompaniju. To je opsesija. Da imamo gore skandinavske zemlje koje imaju jednu za tri zemlje. Pa imamo one, šta ja znam, u Amsterdamu. Da ja sad ne ulazim... Dobro, koja je onda budućnost u ovom trenutku Air Srbije? Pa budućnost Air Srbije je da za neprekidno nastavi subvencionisanje. Ako nekome bude stalo da to... Mi to tretiramo kao simbol nacionalnog ponosa i suvereniteta.
Nikakva je budućnost. Pa on je bio subvencionisan još za vrijeme stare Jugoslavije, pa je 3-4 puta propadao. Ovo je peti naziv. Razumete? Ti ne možeš kao mala zemlja to da imaš, jednostavno. Ti imaš jednu zabludu. A to je zablude se ti ne možeš rešiti. Kao što su Rusi imali zabludu koji imaju 1000 aerodroma da nemaju proizvodnju putničkih aviona. To se neko tamo setio. I sad, razumete? Mi nemamo unutrašnji saobraćaj dovoljno jak da možemo to... Pa imate problem Air France-a koji ima 10-20 aerodroma u Francuskoj. Imate problem Iberije, isto je problem velike jedne države i tako dalje i tako dalje. Razumete, to je globalni biznes. To što vi govorite, ako ja smijem da zaključim, ne piše se dobro Air Srbiji ili... Pa ja želim sve najbolje, ali ne verujem ja da ona može opstati bez subvencije. Pa i Etihad je imao subvencije sve do zadnje godine. Čim su prestali subvencije, Etihad je koliko ja znam otišao. Ali vi bi trebali potražiti ove ljude čiji je posao da teraju, da se sazna koliko je koštao taj brak, da li je to brak iz ljubavi, iz interesa. Ja nisam adresa koja to može saznati, a nisam toliko ni radoznao. Hajde da poslušamo šta upravo o tom braku, odnosno transparentnosti tog odnosa, kaže Nemanja Nenadić iz Transparentnosti Srbije. Ova čitava priča je počela pre više od 10 godina i ono što smo i tada isticali kao najsporniji moment, ostalo je do dana današnjega. To je činjenica da je država Srbija ušla u partnerstvo sa Etihadom van procedura koje inače postoje u srpskim zakonima i da je tako nešto bilo moguće zato što postoji taj čuveni međudržavni sporazum između Srbije i Ujedinjenih Arapskih Emirata, tako da smo ušli u mnoge poslove sa firmama iz te zemlje, a da prethodno nije bilo sprovedeno javno nadmetanje i da nisu podaci svi bili objavljeni kako bi to inače nalagali domaći propisi. Mi vidimo sada retrospektivno da je svakako Air Srbija u boljem stanju i po svojim poslovnim rezultatima nego što je to bio nekadašnji JAT. Ali također smo vidjeli svih ovih godina da je to bilo praćeno ogromnim ulaganjima od strane države Srbije ili firmi u državnom vlasništvu na razne načine, dakle u vidu oprosta dugova, dokapitalizacije, subvencija pojedinih i tako dalje. Tako da, ono što bi bilo nužno u ovom trenutku, ukoliko bi vlast želela odgovorno da postupi, jeste da nam predstavi koje su to zaista bile koristi, dodatne koristi, koje smo imali od toga što je Etihad bio partner države Srbije tokom protekle decenije. Jer nema sumnje da bi nacionalna aviokompanija svakako bila u boljem stanju, da je sav taj novac uložen, a da i nije bilo strateškog partnera druge aviokompanije. Tako da moguće je da je tih koristi bilo, ali to je nešto što nikada nismo mogli da čujemo i da dobijemo jasno predstavljeno od strane vlasti. Uz sve to, običnom gledaocu, čitaocu, slušaocu, onoga što prenose mediji i što pričaju vlasti, svakako neće biti logično to što je pre 10 godina rečeno da je izuzetno dobar potez to što ulazimo u partnerstvo sa ovom kompanijom, a da isti ti ljudi 10 godina nakon toga pričaju da je dobra stvar to što će sada država biti potpuni vlasnik aviokompanije. Dakle, ili jedno ili drugo nije baš u potpunosti istinito. Nastavljamo razgovor u studiju. Sa mnom je profesor Miodrag Zec. Evo, čuli smo šta kaže gospodin Nenadić kada govorimo o samoj transparentnosti. Znamo li mi, recimo, pošto ne znamo koliko je koštalo ovo, ono što ste me vi ispravili, preuzimanje tog dela Air Srbije? Dobro, bilo da smo uzeli, ali platili smo. Bilo bi divno da smo uzeli, verovatno, ali ne znamo ni koliko smo platili. Da li znamo, jesmo li mi dužni nešto Etihadu? Pa vi mene sada zaista uvodite u nešto što se zove tera inkognita. Ja, što kažu, nisam čovjek koji ima pristup informacije. Ono što sam ja mogao da ovako vidim i što pretpostavljam da je tačno, mi smo uzimili kredit od njega. Te kamata je bila, to što se malo ponovno vidio, ja ne znam da li je tačno, da je to bilo 7%. Tako nešto. Pitanje je da li je vraćen kredit, da li još ima anuiteta. Uzimali smo na leasing te avione o kojima mi sad govorimo da je flota u boljem stanju.
Koliko ja znam, to nisu avioni u vlasništvu Air Srbije. Koliko ja znam, ali vi mene prosto, ja sam, što kažu profesor, ja volim da govorim o sistemu, o rešenju. Ja sam zato temu, da se otvori tema da li treba investirati u autobus i avion ili u stanicu. Recimo, to je po meni kapitalno pitanje. Dobro, ajmo da čujemo da savete. Ali vi mene sad pitate nešto što ja mogu da budem zloća prema onima koji su to uradili, ali ja neću, ja sam dobrodušan čovjek. Mislim, prosto i ne znam da li to tako. Hajde da čujemo onda rešenja, ali recite sad da se nas podsjetili na kredit. Ono što bi vi trebali da sam ja urednik televizije. Ne bi ja zvao Zecu Miodraga, ne bi ga zvao uopšte zato što mnogo kritikuje. Ja bi pustio govore pri venčanju i govore pri ovome. Razvodu braka. Razvodu braka. E, prosto je da vidimo šta se to desilo. Neke stvari se moraju da se dese. Neke stvari su mrtvorođene. Evo, da se vratimo na zastavu. Država je davala pare, davala, nije napravilo ništa. To je bila ona vlast. Da ne ispada da je se ja sam platio ovi. Rumunija je napravila veliku kompaniju. Ta je kompanija sada druga po Evropi, bre. Znači, ništa su napravili. Dimo šta su napravili. Drugo, ja nikada da sam kakav vlast ne bi dao gotove pare nikome, koje sam naplatio već. Ali bi ja obavezao, recimo, za Fiat, da sve opštine, svi političari, svi samo da se voze tim Fiatom. I onda ti kažeš, ja tebi nudim tržište od 10-15 hiljada automobila godišnje, a ne 2000, da oni moraju izvesti. Razumete? I tako se to trguje, tako se navlače. Pa bi u svim ovima umjesto gotovog novca ja bi dao olakšice. Ako to bude, nećeš platiti porez koji te pripada. A ne unaprijed, evo, tebi, pa da ti šiješ pantalone dok ima subvencija da posle zatvoriš. I tako da je. To su pitanja na koje ja imam želju da polemišem, a ne sada jel tu košta, koliko je koštao menadžment, koliko je koštao upravni odbor, ko to tebe pita. Mi sve smo to proslavili, sad ti to ne može. Ja se izvinjam, ja sam ušao u polemiku s vama, vi ste jedna blagorodna žena. Nije mi namera, nego prosto... Ma nisam ja to uopšte shvatila kao polemiku, ja vas pitam, vi odgovarate ono što nego vašoj moći, sve u redu. Ne, ja se izvinjam, ja sam profesor, ja sam navikao samo da pitam ono što ja znam. Ja nisam navikao da odgovaram pitanje za koje ja ne znam. Ja ne znam ko je tu uzao pare i čije pare. Ja se osjećam po prvi put kao student uznemiren. E, onda znate kako je vašim studentima. Evo, samo da za kraj razgovora pitam, kroz tu metaforu o kojoj vi govorite brak, da li onda, znači, vi ne predlažete drugi brak Air Srbiji, nego... Ne, ja ne predlažem, kad si jedan put, ljubav je jedan put prošla i nema... Ja mislim da se to ne može tako uraditi, može se, to je strašno političko pitanje. Ti si zemlja na razmeđu, ti sad hoćeš u BRICS-a, oko tebe su evropske kompanije i tako dalje, pa si ti našao Arape, pa našao si male Arape, ne velike Emirate, pa si dobio to što si dobio. Ne može se van, avio saobraćaj je globalna stvar, to se ne može bez geostrateških i političkih pretumbacija koje mi nismo spremni da uradimo. Nama bi bilo bolje da imamo uređene stanice sa jeftinim tarifama, a da pustimo ove avioprevoznike, da oni konkurišu tu, da ljudi idu odavde i tako dalje. Ja mislim da bi to bilo bolje. Možda sam ja u zabludi, ali ja da sam vlast, ja bi to davno uradio. Mi nemamo šanse da tu konkurenciju izdržimo, niti imamo stanovništva dovoljno da imamo rentabilnost bez strani putnika. Mali je ovo prostor. Ali ja ne znam da je iko dao Ciriški aerodrom kad je bankrotirao ovaj... Jer svi pa je sad ponovo, ali on je sad alijansa. To su komplikovane stvari za ovu vrstu razgovora. Kako ti možda ostaneš? To je sve u stvari jedna globalna mreža. Mi smo van te mreže. Mi smo izgubili lotove, izgubili smo svašta. Prosto ovdje vi, ako hoćete da dođemo do neke istine, treba se mnogo koraka vratiti nazad. Da li je model restrukturiranja koji smo mi primjenjivali 30 godina urodio plodom? Ti ga menjaš u hodu. Ti ga menjaš u hodu. Ti si imao model privatizacije zasnovan da će preduzeća biti živa, pa si zadržao zemlju da ih držiš pod kontrolom, sad im daš i džabe i zemlju i na kraju će sve ovo se pretvoriti u veliko gradilište zgrada koje ja se bojim ostaće prazno. Profesore, hvala vam mnogo, sad da se ja malo našalim, položili ste ispit. hvala vam. Ja sam vanredni student, ja. Ali danas položiti ispit.
ne izaziva veliku radost, pošto se ispit može i kupiti. Jel da? Pa onda to je već druga tema koju nećemo da otvaramo. Danas pričamo o razvodima. Hvala vam mnogo što ste bili naš gost.